Evo, da se obratim naciji svima. Žao mi je ko sam vas razočarao, jer sam sebe razočarao. Ponovo sam jebeno drugi na tom Arnoldu. Ali obećavam svima, neću stati dok ne budem prvi. Jer ovo govno ovde, malo pored mene, je trebalo biti prvo. Gledat ćete, ponovo su me pokrali. Posle svega što mi su mi radili i uradili. Ali uzet ću ga kad tad. Možda ste vi zadovoljni sa mnom, ali ja nisam. Posle svega, operacije, godinu dana, toliko dušmana, proklete policije, koja mi dušu uzima, ljudi koji hoće da me sruše, a ja sam radio ono što volim da radim, ćutao sam, došao sam u Ameriku, po ono što je moje, vidjet ćete da li je bilo moje. Jebeni lobi, poljski, ruski, jebena govna, muka mi je više od ovih nameštaki. Evo, kažu najbolji sam. Bez konkurencije. A nisam najbolji, ja sam najbolji. Bio bi srećen sad, ali jebaću i majku kad tad. Znači, umreću, neću stati, dok ne budem prvi. Kad tad.